Šarenilo boja i kostima, neverovatna energija i ljubav koja se prepoznaje u svakom koraku. Tako se ukratko može opisati spektakl koji su u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac priredile članice baletskog studija Ideja. Godišnji koncert je nova prilika da nastupe tamo gde se osjećaju najbolje, u svom gradu. Uvek smo srećni ovako kad svom gradu ponudimo nešto što je izuzetno lepo, a dečije stvaralaštvo je uvek najlepše. Imali smo priliku da vidimo 34 koreografije sa sve gostima iz Lajkovca i sa Umke. Znači, naglasila bih nekako da ja sam zadovoljna i neka najveća moja profesionalna satisfakcija što ovako kad pogledam ceo Kolubarski okrug su ljudi koji su potekli iz ove škole i to mi je baš ovako drago, jer znači nešto imalo je smisla to angažovanje koje je bilo vrlo naporno i nadam se kvalitetno. Za najvažniji koncert u godini pripremile su 28 koreografija. U tim koreografijama znači je jedan jako lep novi segment gde su najstariji potpuno na jednom drugom smeru otišle, potpuno je aktuelno sve novine sa impuls tanca gde su naši igrači išli na seminari i tako dalje, to pričam ovim studentkinjama. Zatim juniori koji su božanstveno sazreli sa fenomenalnim Đurđevdanom, Bela Ćao i tako dalje. I božanstveni dečji program. Nekako čini mi se da smo ove godine, prošle godine smo doduše imali proslavu 40 godina rada i ona je bila tematizacija, a sad smo baš bili maštoviti. Posebno zadovoljstvo pred godišnji koncert su nove koreografije na kojima vredno i posvećeno rade. Jedna od mojih omiljenih koreografija je Bubetove kokice, gde nas je inspirisao naš čuveni Bube iz doma, pa onda imamo slikarski atelje, pa znači pralje, tu su rekvizite, pa mislim, baš onako mislim da su deca u punom kapacitetu bila maštovita i kreativna, tehnika im je odlična, znači imamo i klasičan balet, da naglasim, to je gospođa Ružica Selenić-Lončara, radi jednom nedeljno sa njima, i tu imamo tri tačke, valcer cveća, praznična promenada i tarantelu, odnosno napolitansku igru, a mi smo naravno ostali u žanru savremene igre, jazz baleta i onoga što zovu art dance, odnosno nešto što bi bila, ajde da kažemo, neka ovako lepa komercijalna igra. Ovu godinu su obeležila takmičenja u Italiji i Turskoj, oba sa istaknutim članovima žirija. Imali smo naravno dosta tih takmičenja, ima i festivala bukvalno jednom nedeljno, ali mi gledamo uvijek da proberemo to što nosi neku težinu i kvalitet. Bili smo i na Beogradskom festivalu igre gde su žirirali Konstantin Tešea, zatim Nena Zablaćanski, zatim bili smo naravno Art of Dance, smo mi bili organizatori sa preko 1000 učesnika, tako da preko nekih 10 nastupa raznih smo imali od početka sezone sa Kostjukovim, zatim naravno uvek humanitarne večeri i ti projekti koji su vezani za pomoć najmlađim sugrađanima. Tako da mislim da ono što je negde i moj posao kao istoričara umetnosti i pedagoga, da prosto se ta kulturna politika u punom kapacitetu sprovodi, da se prosto daju prave vrednosti kao inputi mladima. Baletski studio Ideja trenutno broji 150 članova. Nakon velikog godišnjeg koncerta za praznike odlaze na pauzu, a potom slede pripreme za festival koji je zakazan za 9. mart.